Činjenica je da ih obučemo samo nekoliko puta godišnje, neki možda i samo jednom. 16. decembra čak imaju i svoj dan, dan ružnih božićnih džempera. Garderoba sa božićnim motivima sve je traženija i kod nas i postaje neizostavni praznični detalj. Po poslednjih par godina u Srbiji su sve popularnije i popularnije obzirom na praznike koje dolaze i jako su aktualni sad za novogodišnje božićne poklone. Kupuju i za sebe i za poklone, suprug i supruga kupuju iste, u istoj boji, samo sa sličnim motivima, da li sa irvasom ili sa pahuljama. Kao što se i očekivalo, pažnju na ovaj modni detalj više obraćaju žene. Pa žene, da, ali kažem, kupuju svima na poklon. U principu muškarci su tu malo rezervisani ili na kraju ipak u buku slikaju se za novu godinu. Hladan dan na Obrenovačkoj robnoj pijaci, međutim i ovde je sve već šareno i vidi se da se približavaju novogodišnji i božićni praznici. Ono što smo primetili i što nam je privuklo pažnju jeste da su već stigle i čarape, da je stigao i veš sa novogodišnjim i božićnim motivima. Ono što sam ja uspjela da zapamtim jeste da su ove čarapice 100 dinara, zatim muške bokserice za odrasle su 200, za dečake 150 dinara, toliko košta i ženski donji veš, a posebno onako interesantan je jedan paketić čarapica, čini mi se da su za devojčice, onako lepo su i upakovane, 500 dinara. Da li je potražnja krenula i kakva se gužva očekuje, čućete u nastavku. Prodaja je već počela, kao da svi žele da praznici što pre stignu. Poslednjih par godina ljudi sve više kupuju garderobu sa novogodišnjim motivima. Ovde konkretno ja vidim baš onako i ženski veš i čarape i muški veš, sve to tako sa novogodišnjim motivima. Već je to krenulo. Poslednje nedelje decembra bude baš onako udarno i baš budu gužve i uglavnom to ide. U narednom periodu društvene mreže sigurno će biti pune fotografija na kojima smo upravo obučeni u prazničnom duhu. Pa ako želite da budete u trendu, izvolite, izaberite. A o tome koji ćete deo garderobe pokazati na mrežama, dobro razmislite.